Dragi prijatelji, u ovom videu ću da vam pokažem kako ja pravim jednu prelepu pogaču koja se samo lista. Mislim da nikada niste do sada videli takvu pogaču na YouTube-u ili bilo gde. To je recept moje mame koju ona pravi godinama. Ovde na stolu imam sve što nam je potrebno. To su jaja, margarin, so, šećer, mleko. I evo činiju koju ćemo da pečemo. Međutim, još nismo došli dotle. Za sada imamo parče kvasca unutra, gde ću sipati prvo mleko koje sam zagrela. Mleko mora da bude toplo, ali onako na sobnoj temperaturi. Tu ću dodati takođe mlaku vodu u kvasac. Evo ovako. I dodat ću, ovo je šećer, jedno dve kaščice šećera. Jer je šećer mnogo važno, evo malo više, tri kaščice šećera. I dodat ću malo brašna. To je ono kako ja počinjem. To je mnogo bitno. I ja ću sada da malo razmutim to i ostavit ću da nam dođe kvasac. Vidite ovde sada kvasac nam je nadošao. Sada ćemo dodati ovo mleko što nam je preostalo. I dodat ću još malo vode. I ovdje imamo oko 1,5 kg brašna. Ovdje. Sada ću da dodam 3 komada jaja. Sada ćemo uzeti, vidite kako je prelepo. Evo ovako, ja sam sada jako dobro izradila ovo testo. Morate malo duže da radite. Sada ću ovako da ga ostavim. Ja ću da poklopim. Pokrijem ovako krpom i ostaće da nadođe. Pogledajte, dragi prijatelji, koliko je meni naraslo ovo testo. Znači, baš je ogromno i prelepo je. Sada ćemo testo da procepemo ovde na sto. Evo ovako. Zadit ću ga. Pogledajte, koja je to pena? To je čista pena. Pogledajte. Neverovatno, kako je divno naraslo. Evo ovako, vidite, nije ni mekano, a nije ni tvrdo, samo ću malo da ga sada ovako izradim i šta ću da uradim, podelit ću ga u tri dela. Evo ovako, jedan, dva, tri, evo, tri dela i sada ću da ova dva dela slonim, a ovo jedno ću malo da razvijem koru. Evo ovako, da bolje vidite, pogledajte, predivno mekano, samo vidite. Eto tako, ne treba ništa posebno da bude kora nekog oblika, ali samo da se eto tako razvuče. Pogledajte koliko plihova po njemu, znači da je testo fantastično. Sada šta ćemo uraditi? Ovde imamo dva žumaka koje su nam ostala i sada ćemo ovaj margarin koji sam ja rastopila da dodamo ovde. Ja ću da uzmem ovu četkicu da ih izmutim. Žumanke i margarin. I sada ću da uzmem da premažem ovu koru. Evo ovako. Eto tako. I sada ću koru da uvijem. Eto tako. I malo ću da je presavijem. I ostavit ću je ovde na stranu. Evo tu. Da stoji. Tako. Sada ću to isto da uradim i sa sljedećom korom. Eto, sada ćemo to tako da ostavimo da malo naraste. Vidite, da malo stoji.
i onda ćemo ponovo da preradimo testo. Evo, kad je sada odstajalo, sada ćemo da razvučemo polako koru, koja također je sva u plihovima. Evo vidite, i nećemo mnogo da razvlačimo, eto tako, a pokazat ću vam zašto. Sada ćemo ovu drugu. Ćemo nju da stavimo preko ove, vidite, jednu preko druge. Sada ću to da ovako tu pomerim, a onda ću da razvučem ovu koru. Rekla sam vam da takvu još niste vidjeli. Evo sada jedno preko druge, sad su sve spojene. Evo. Sada ću malo tako da ih ostavim da nadođu. I evo ovako smo ostavili testo sa tri kore sve zajedno da nadođe malo i da se opusti. I sada ćemo da razvijemo jednu koru od ove jedne, od tri kore. Sada, kada smo razvili ovako jednu veliku koru, sada ćemo ponovo sve da premažemo. Ovo je margarinom, ima malo jaja unutra, koliko je ostalo, ali sam samo dodala margarin. I sada ćemo ga premažemo. Eto tako. Sada ćemo tu koru da uvijemo lepo. Ovako da je previjemo. I uvijemo. Ona se već lista, kao što možete da vidite. Već se lista. Ne dodajemo brašno uopšte, zato što ne želimo da bude tvrda. Sada je to jedna tako velika kora. Ovdje imamo spremljen pleh. I sada krećemo sa stavljanjem. Ćemo ovu koru da isečemo ovako na ovako ove pužiće, koji su sada već lisnati. Pogledajte koliko je to već lisnato unutra. Evo. Evo, stavit ću ovako unutra jedno, već kad sam ga uzela. I evo, sada ćemo ovako, ovo što smo stavili u sredinu, da stavimo ispod, pa ćemo ovako jedno preko drugog. Eto tako, i sada krećemo da stavljamo ovako jedno, a ovo ovdje koje smo prvo isekli stavit ćemo ispod. Eto tako, i sada ćemo jedno preko drugog. Eto tako. Samo ćemo jednu žumanku da stavimo ovdje. Dodat ćemo ovo malo margarina koliko nam je ostalo. Samo malo, evo vidite. Sada ću to da izmeljem. I premazat ću cijelu pogaču. I evo ovako izgleda konačno naša pogača. Sada ću imam ove semenke, različite semenke imam, i samo ću da stavim preko. Vidjet ćete kako izgleda kada se ispeče. I samo ću malo ruzmarina da stavim. Vidite. I još malo da naraste i pečemo. Evo, sada je potpuno narasla, vidite,
sada ide da se peče u rernu. Ja pečem otprilike na 180 do 200 stepeni, dok se dobro ne ispeče, smanjim temperaturu onda jer stvarno mora mnogo dobro da se ispeče. Evo, pogača je gotova, izvadila sam je, sada ću da je pokrijem, da malo se opusti i onda ćemo da je izvadimo, da vidimo kako izgleda. I evo, naša prelepa pogača je pečena, sada ćemo da je otvorimo i da vidimo kako je unutra, kako izgleda. Evo, pogledajte kako izgleda ta predivna. Sada ćemo da je izlomimo, jer ona se ne seče. Ona se lomi. Da vidimo kako izgleda. Evo, samo hrska. Pogledajte. To je stvarno kao pena, kao pamuk, vidite. Predivno. Evo. I možemo da jedemo. Mnogo je važno ono uvijanje. Evo, pogledajte. Kako je ukusno, ne mogu da vam opišem. Eto, to je to. Napravite sami pa javite kako je to kod vas bilo. Da li vam je ispala lepo ovako?